Pozivamo vas, poštovani gledalci, da 30. juna u 20 časova budete u Novom Sadu, jer će biti održan jedan lep, veliki humanitarni koncert, kao što vidite, mnogo učesnika i pevača, a sve zarad pomoći 40 godina postojanja Dečijeg sela u Sremskoj Kamenici. Sa nama Gorjana Ana, dobro jutro. Dobro jutro. Organizator koncerta, pre svega recite nam, jeste imali malo problema oko organizacije, jesu se pevači odazivali ili hoće, to ili je bilo samo stvar vremena, da li su slobodni taj dan? Biće pijač i pevači iznenađenja, o tome nećemo baš puno. Više je bilo to da su zauzeti, obzirom da su počele te letnje aktivnosti i njihovi nastupi po Primorju i po turističkim mestima, ali zaista nije bilo problema što se tiče komunikacije sa njima, oni koji su bili slobodni, a ti su sada učesnici, odmah su prihvatili, ovi ostali koji su sprečeni već ugovorenim nastupima, izrazili su želju da doniraju neka sredstva shodno svojim mogućnostima. Znači, bit će i tako, neki će pevati, a neki koji ne mogu da dođu, poslaće, uplatit će. Tako je. I od srca im hvala u ime udruženja, u ime Dečijeg sela u Sremskoj Kamenici, a udruženje građana Budimo bolji ljudi je organizator i na čelu je predsjednik Novica Kostić. Karakteristično je da je Novica Kostić i njegova supruga, oni su odrasli, bili su štićenici Dečijeg sela. I to je jedan motiv više zbog čega on kao predsjednik u stvari ulaže napore da se Dečijem selu što više pomogne. Šta je njima trenutno neophodno i stalno mi je treba potrebna pomoć? Pomoć im je konstantno potrebna. Ja sam juče čula podatak na konferenciji za štampu u Medicentru Spensu od direktora Dečijeg sela da su oni štićenici Dečijeg sela su između ostalog tri se mališana iz izbegličkih porodica, mališani koji su u ovom ratnom vihoru ostali bez roditelja. Te deca nisu kriva što su sama i njima zaista treba pomoć. Treba im omogućiti da imaju bolju budućnost, kvalitetniju budućnost, a zato smo mi tu. I svi ljudi dobre volje da uložimo maksimalan napor da im to pružimo. Jeste bili skoro u Dečijem selu, jeste imali prilike da budete? Bila sam pre par meseci, ne sad u skorije vreme, ali pre par meseci. Udruženje građana je također u saradnji sa češkom firmom doniralo opremu za solarnu energiju, solarne panele i kolektore u vrednosti preko 50.000 evra. Ja kada sam poslednji put bio, jako teško to emotivno. Jeste. Podnosim i svi oni koji ne znaju šta će, ne znaju gde bi i šta bi, neka dođu malo u Dečije selo da vide kako ta deca žive i kako su oni toliko srećni i radosni. Oni su, da. Skoro nam je bila PR-ka, rekao sam vam iz Kamenice, pričali smo. Jeste, deca su neverovatne. Ja sam, čak imamo taj slogan, najlepše zahvalnosti deči osmeh. Dozvolimo sebi da uživamo njihove radosti. Evo da kažemo, Snežana Babić ili tako, ko će još biti od učesnika? Biće Ana Bekuta, Bane Mojićević, Snežana Babić Neki, Milan Topalović Topalko, Goran Vukošić, Stefan Petrušić, ja sad ne mogu onako... Da, vidjeli smo malo pre učesnike, da. Karte su po 600 i 800 dinara, ili tako? 600 dinara su, je parter, 800 dinara su tribine. Hala Spens. Hala Spens, 30. juna u 20. Karata danas ima u prodaju, ali tako danas će? Danas kreće u prodaju. Karte su također još od subote u prodaji preko Eventima, koje ima nekih 11 prodajnih mesta po Novom Sadu, a karte se mogu uzeti i preko interneta, odnosno elektronskim putem na njihovom sajtu. Javite se, poštovani gledalci, 5x2 ulaznice dobit ćete za koncert, humanitarni koncert za Dečije selo. Kamenica, čuli ste mnogo učesnika, pevača, bit će lepo, veselo, ali ako možete i uplatite sredstva i pomozimo toj dečici koja stvarno nisu kriva što su sama i nije im lako, ali su uvijek raspoložena i nasmejana. Tako je, to je jedna lepa, velika porodica. I čuo sam, PR-ka je bila predstavnica i rekla je da su recimo iz inostranstva kupili su dva stana u Novom Sadu, to mi je isto
Jeste, svakim čast. Su od donacija sa raznih strana, zaista što tiče stambenog prostora, za sada, to sam čula, 7 stambenih jedinica imaju na području grada. Lepo. Jel pišete nešto novo, ili možemo da očekujemo neku novu knjigu? Pesama znam da vam ne manjka, toga to ima. To mi ne manjka, zbirka je u štampi. Lepo. Ali meni nedostaje vremena da završim neke formalnosti što se tiče Narodne biblioteke. Jer tu kada završite, mi ćemo se gledati biti. Opet. Da. Pozdravite Dušana. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama. Pozivamo gledalce da dođu u Novi Sad 30. juna u 20 časova u Halu Spensi i da uživamo svi zajedno. Svi zajedno, tako je.